Mirza Hatić, jedan od opasnijih momaka iz Sarajeva, navodno je pretučen katancima u zatvoru. Likvidaciju je lično spremio Kristijan Golubović, barem on tako tvrdi. Pogledajte video šta mu je Kristijan poručio. To je Mirza Hatić, šta mislim o njemu? Čini mi se da je dobio jedno, dva, tri katanice u glavu, sad kad se vratio na robiju. Tako sam čuo neke klinice da su mi izlupali po glavi. Pa koji su to kriminalci koji dobijaju glavu? Da može dođe klinac iz automata da ga preseče na pola i da mu presedne svaka reč što je priča. A meni da pošalje sad ovde nekoga, nit može, nit zna, nit je u tom fazonu. Zato ne znam šta se kurče tamo da im nije mesto.